Dame i gospodo pesnici i ljubitelji poezije, dragi prijatelji, želim vam svima dobro veče i srdačnu dobrodošlicu na četvrti susret pesnika povodom Svetskog dana poezije sa sloganom U obliči misao u stih. Muzičku dobrodošlicu priredila nam je članica Orfeja Teodora Zurić koja nam je stigla iz Sobora. Ona je izvela preludiju od Baha. Svima nama je poznato zašto smo danas upriličili ovaj susret. Naravno, da bi obeležili Svetski dan poezije 21. mart, koji je proglašen od strane UNESCO-a, a sam po sebi 21. mart je početak najlepšeg i najinspirativnijeg godišnjeg doba proleća, koje eto i ove godine dan ranije stiglo, bar kalendarski, a osjetili smo i toliko željeno milovanje prolećnog sunca. Orfej je uvrstio ovu manifestaciju u svoj program aktivnosti sa željom da susreti pesnika ovim povodom postanu tradicionalni. I eto nas na četvrtom prilogu obeležavanju Svetskog dana poezije. Radujem se što vidim na jednom mjestu toliko pesnika i ljubitelje poezije. A također se radujem što ćemo moći jedni drugima poklanjati pesme, što je krajnji cilj ove manifestacije. Pošto je dan danas dan kada se poklanja pesma, ja ne bih dužila svoju priču, već bih pozvala da nam podijelite vaše poklone, odnosno vaše stihove, koji će za koji trenutak ispuniti ovaj prelijep prostor Subotičke biblioteke. Kad ja zaprolećim, kad u proleći ja zaprolećim i na krilima grlice što vuče, u svetlo jutra sama proletim, neću se setiti da je sneg padao koliko još juče. Kad se u proleće ja zaprolećim, pa se o zelenim vrbovim granama i svojim prstima zelenim dotaknem dan poleći i otvorim prozor svim ranama neka odu. I tako prolećna i oprolećena sa vrbovim granama kao sa kosom potrčim do onih sunčanih dana i uhvatim sunče zraka. Neću ni znati da li još uvijek nosim dah ili uzdah. Sva prolećna i oprolećena sa prolećem i svim prolećima u sebi dodirnuću i proleće i svoja proleća i tuđa proleća i možda ona koja su davno od proleća. Postoji. Ne gledaj me tako, mogla bi se setiti da negde postojim, pa da izujem cipele i bosa potrčim. Ne zovi me nikako, moglo bi mi se učiniti da zvono zvoni, pa da poželim da dođem i da molim. Ne smej se tako usmehom kidaš tišinu dana, moglo bi se dogoditi da mi osmeh izmamiš, pa da se svom bolom nasmejem i sama. I ne hodaj ulicom u kojoj živi moj svet, izgubit ću se u njoj samo ako pomeriš putokaz koji nije tvoj. Ne zovi glasom što liči na zvono, moglo bi mi se učiniti da me sebi zove i mogla bi se jako uplašiti. Bobić Mihaj, esti kérdés. Midőn az est, el ágyont akaró, fekete, síma bársonyt akaró, melyet terít egy óriási dajka, a féltett földet lassan eltakarja, s oly óvatosan, hogy minden fűszál lágy leple alatt egyenesen áll, és nem kap a virágok szirma ráncot, s a hímes lepke kényes dupla szárnyán nem veszti a szivárványos szománcot. És úgy pihennek a lepelnek árnyán, e könnyű, síma, bársonyos lepelnek, hogy nem is érzik-e lepel tehernek. Olyankor bárhol járja nagyvilágban, vagy otthon ülhetsz barna bújszobádban, vagy kávéházban bámészon vigyázt, hogy gyújtják sorban a napkényű gázt. Vagy fáradtan, domboldalán ebeddel nézed a lombon át a lusta holdat, vagy országúton, melyet por lepett el, álmos kocsisod búbiskolva hajthat, vagy a hajónak ingó padlatán szédülj, vagy a vonatnak pamlagán. Vagy idegen város folykván keresztül, állj meg a sarkokon csodálni restül, a távol utcák hosszú fonalát,
az utcalángok kettős vonalát. Vagy épp a vízi városban, a Ríván, hol lángot apróz mat opál tükör, merengje messze múltba vissza Rívány, melynek emléke édesen gyötör elmúlt korodba. Mely miként a bűvös lámpának képe van is már, de nincs is. Melynek emléke sose lehet hűvös, melynek emléke teher is, de kincs is. Ott emlékektől terhes fejlet a márványföldnek elcsükkeszteted. Csupasz szépség közt, és gyönyörben járván mégiscsak arra fogsz gondolni gyáván. Ez a sok szépség mind mire való, mégiscsak arra fogsz gondolni árván. Minek a sejmes víz, a tarka márvány, minek az este szárnyas takaró, miért a dombok és miért a lombok, s a tenger, melyben nem volt magvető. Minek az árok, minek az apályok, s a felhőke, búzs danaid a lányok, s a nap, ez égő, szizifuszi kő. Miért az emlékek, miért a múltak, miért a lámpák és miért a holdak? Miért a végét nem lelő idő? Vagy vedd példának a picin fűszálat. Miért nő a fű, hogyha majd leszárad? Miért szárad le, hogyha újra nő? Ispod srebrne mesečine. Popit ću čašu vina, ako iz tvoga vinograda i domaćeg orahovog bureta. U takav hlad zastaću zasigurno, da misli razajem i dušu od bolnih rana. Kao strogo čuvana tajnom razlistavom mislima sećanja, što zubore kroz arteriju srca u duhu mladalačkom. Ožive mi uspomene, kao plešem sa tobom u zagraju bojemske noći, ispod srebrne mesečine, raspletene kose injem ukrašene. Hvala. Palim džubra reče, jer ljubav je dovoljna, dovoljna ljubavi. Sećaš se, posljednji naš razgovor je prekinuo zvuk sirene. Bio me strah kao i uvek kada čujem zvuk sirene, a tada nisam znao da za tebe i mene nema veće opasnosti nego što je naš rastanak. Još nisam zaboravio to popodne dok smo zagrljeni stajali negde u uličnoj guži. Delovalo je kao da se nikada nećemo rastati. Ja sam se ipak sa nekim usiljenim smeškom uspeo izmigoljiti iz tvog zagrljaja i neobavezno ljubeći te izgovorio. Ne boj se rastanka. Odlazak je kao vetar koji male vatre ugasi, a velike rasplamsa. Nemirni orkani će odlazak da premoste, ugasio se stari plamen, na srce još samo tinja, i sećanje će tada vratiti neki davno ispunjeni sati, jedan prozor i tvoja mala soba. Davno sam prozreo tvoju odluku, a vatre tvoje ljubavi kao od slame koji mogu da ukrade. U srcu stotinu sitnih sećanja i zato me ubija taj odlazak. Prošlo je duga godina od našeg rastanka, ja i sada čekam samo jedan usamljen poziv, pribojavam se da si me već davno, davno zaboravila. A tako me muči to odsustvo. Oprosti još jednom i počnimo ljubav iz početka. Srce će moje ponovo zapaliti tvoju ljubav. Znam, tada ću prodati sve za jedan zagrljaj i jedan tvoj poljubac. Bravo! Večeras ćete čuti jednu pesmu za djecu i jednu ljubavnu pesmu. Pesma za djecu zove se Dani u nizu. Početak je ponedeljak, uspješan i jak, buran i nemiran, kao dobar đak. U stopu ga prati drugi dan u nizu, utorak je odmah ponedeljku blizu.
Gospodica sreda, svima drži reda, i onima nazad, i onima spreda. Četvrtak se otima, kako da pobedi, da bi uvek bio jako blizu sredi. A petak poskače, što god može više, danas ovom posljednji radne sate piše. Gospodica subota, lepa, doterana, čila i vesela i puno đendana. Nedelja je svečana, za odmor skrojena, najlepša je haljina u sedmici njena. Za ruke se drže ovih sedam dana, putane je njihova uvek zacrtana. Pogrešiti ne smeš njihova imena, jer se onda plaća prevelika cena. Ko je započeo ovo kolo lako, to sad nije važno, vrti se jednako. I kao što sam rekao, jedna ljubavna pesma. Zove se Pored česme. U ovom gradu nemate više. Leto je prošlo, počinju kiše. Ostaje samo uspomena breda na one šetnje pored drvoreda. Rekla si tada kraj one česme da voliš prirodu i lepe pesme. Negde u džepu letnjih pantalona moram da pronađem broj tvojeg telefona. Hvala vam. Dobro veče. Volite se, ljudi. Noć mrak spusti širi, ko leti lagana krila, sve tihe krase, osjeća se miris proleća. Grad mirno spava, sniva, kožom omladina šeće, budi usnulo drveće. Čuju se hitri koraci, vedri devojaka, momaka i subotičkih sokaka. Pojavi se ruglo ili tuga neka, ispržena ruka i pognuta glava na stepenici sedi, da li pažnje vredi, dok okojni vetar svakom lice miluje, kose duge raspiruje, napajević grudi, ko reči šapuće, volite se ljudi. Bravo! Mrak ide ulicom, a nju prati mrak. Ide dalje, ne osvrće glavu, još u duši nije pao mrak. Korak čvrsto gazi, ko neko se okrene da vidi da čiji korak tako snažno gazi po kamenom trotoru. Vraća se kući mrak na stepenište. Koraca dalje u stepenice, od ključa vrata, vrata da dva puta škripnu. Sada se korak više ne čuje, ljubav se ne osjeća, na mrak sve podsjeća. Gleda televiziju, mrak joj ugasi. Što god hoće, mrak joj spriječi. O, kako je tužno sa mrakom u krevet leći. Hvala lijepo. Kako pre, hiljadu puta svako jutra ponavljam, volim te ko pre dušom svom. Iako znam, nisi sam. I svako jutro novo za tebe se bojim, za tebe izgubljeno u vrtlogu tvom. Noći ne prospava ni više i ne brojim. Jutra budna, merim jutrom ovim. Strah me, loša glasa, guši u grudima. Ko zna s kakvim si ljudima? Hiljadu puta svako jutro ponavljam. Volim te ko prije. Da li znaš da sve me boli i da sve ti oprašta? I dođi, Bogu se molim, dođi, samo dođi. Dokažimo da sreća nije, ko zna da voli. Ja ne sanjam ljubav, ljubav je sred božanskog mesta nad zvezda. A da nije, i da nije na mjestu tom, svet bi izgledao pitomo i divlje u pogledu mom. Zakljepa. Kleo sam se cveću i padanju kiše,
posle njega ljubiti nikog neću više. U tom času zakletve, nejaka sam bila, odrekog se ljubavi i Boga, života mi moga, Boga mi sebi krila. Ostavi samoća, samoćom suza krene, sad poletela bih i letela, zakletva po mene. Pogledom toplim, ja se probudila, srce gori, plameno mi obi i boli, oči su mi suzom izbijene, bore na licu, zakletvo kleta, šta uradi od mene? Sreću moju gleda zvezdu padalicu. Sreća je voleti i voljen biti, šta traži? Zakletvo s tobom se ogreših, vrijeme i tren slabosti moje sad molitvom blažim. Nem kell félni. A jó és a rossz az mindig együtt járt. Úgy volt ez mindig, amióta fönnáll a világ. Ha van egészséged és boldogságod, türelmed elég, majd rájössz, mindez milyen nagyon szép. Ne félj az öregedéstől, ne bánkodj a múlton, hiszen megtettél mindent, amit lehetett. Örülj a mának, vele együtt a holnapnak, mert az idő elröppent, fiatalsággal együtt. Maga után hordja a kevert bajokat, mint a leholdott magvakat. A szívemben tárolod múltat, az nagy hiba, mert akkor megszakad. Ha az agyaddal gondolkozol rajta, elfelejted a lényeget, ami fontos magadnak. Úgysem tehettél érte mást, mint ami megvan írva. Amit szem nem lát, a szívnek, az nem fáj. Mégis fáj, küld el a pokolba. A fiatalság elröppent, akár az idő, ezen kár rágódnod. Örülj a mának, holnapnak, minden aprócska dolognak, azok most a legfontosabbak. Rájöttél már biztosan, hogy kicsiből lesz a nagy, és mindig lesz olyan, aki ránk emlékezik. Az én palicsom. Ülök a padon a parkban, s elnézem a palicsitalat. Talán ő a legerősebb, legszebb csepp, mely a Pannon-tengerből maradt meg. Annyiszor meg lett bántva, mérgezve, háborgatva. Ó, egy igazi harcos, sosem adja fel. Elnézek a horizontig, látom a napfényét, ahogy cikázva visszaveri lágy hullámait, sugarait, röptöső pillangókat, sirályokat, eszembe jutnak az elmúlt idők, melyek leírhatatlanul szépek voltak. A víz tükrében látni a régi villákat, a lágy hullámokat, melyek ringatják a kis csónakokat, a vitorlázókat, akik ügyesen szelik a szelet, az öreg palics, lassan, lágyan csapkodja hullámai a parthoz, mintha csalogatna magához. Gyere, másd meg magad bennem, lehet, hogy jövőre már nem lesz hozzá kedved. Napokig elnézem e tájat, mit már meg annyiszor láttam. Mégse tudok betelni vele, felkavarja a szél zizegő neldost, halkan. Lehet a békák kurucsalást hallani. Egy-egy hal táncot jár a hullámzó habokban. Az est homályában még egy pillantást vetek rá, mint szerelmesek egymásra, és így búcsúzom tőle. Ilyen az én palicsom, mindezért szeretem oly nagyon.
dve pjesmice. Jedna je autor Nena Miljanović, književnica iz Loznice. Ni pas, ni čovjek. Tvrcam na suzi ko niko moj, sam sebi sam ko pas. Ne plaće mi kada se u meni jauče, samo se zakameni. I škripi mi u prsima ko ne podmaza na vrata, da ne opsujem u sebi pukovi. Kad zaigra od muke meso na kostima, ili od radosti kad mi se nadunu prsa, pucaju ko šar na tesnoj košulji, a ja nemam suzu da odanem, ni dugme da se otkopčam. Samo mi se zakuju vilica i srce, zapime me. Ni glas, ni suzu da istisnem. No kad sam čer, ko kad sam čer jedinicu davo nadaleko, pa me ko kostu guši gušilo, i pesma, i jauk. Ni poljubio je nisam na rastanku, samo sam joj kosu u danu, umal da izdane. Isto kad sam sinove u beli svet pratio, ni pozdravio se čestito nisam na pragu, tvrđi od kamenog basanka pod nogama, a klecala mi kolena ko da su od gliba. Ili mati kad je na rukama dušu ispustila, samo kotica prnula i pogledala me, nisam ni suzu pustio. Cvrđi od kera, a eto jutro su zoru. Plako sam ko nikad, crko mi šarao pod ambarom, čuvar moje kuće javlije. Za njim sam ja ukruko za čovjekom, a sve mi pred očima čer jedinica u belom. I sinovi, moji u belom svetu i mati moja u crnoj zemlji. Za kerom sam ruljo, za sobom tvrđim od kera. Plako sam ko otac i sin i čovjek. Ljepota misli ovo i tamo nebo vedrinom i pretvori ga u dragu i vječno. Na slučaj dolazak ljubavi i skidam crnilo tijela i duše, pripremam postelju za raskoš nježnosti, pobjedniku života darujem, pobjedniku života. Darujem njemu pehare sreće, zagrlja je moje, sopstvo svoje da utopi u mojoj duši i odmori duga koračanja na putevima ka meni. On zna, stigao je na prestolje svoga kraljevstva i moga carstva, i pružio svoj opstanak na milost mojoj ljubavi. Moja misao, moj dah, moj krvotok, darovi njemu. Kesmo se. Poruke. Duša srcu, srce telu, prenose poruke. Unaprijed se teško može znati kojim smerom damari trepere, kada, i kako li se ravnodušnost ili snenost budi. Da li žustro, optimizmom plime, ili strpljeno sažetkom oseke. Odgovor bi mogao da glasi, na svome mestu treba da se nađe zdravlje u telu i duši, lepe želje sa ljubavlju u srcu razigranom, smernost mudrosti sa nagonom uma ka humanoj misli, da spretno i sretno urađenog dobrog dela, da sve ovo svakoga za svakda na životnom putu krasi. Strpljen spašen, ako li se nekim slučajem nađeš na dohvat zagrljaja kandžama očajanja, prisjeti se spasonošja, otrpi tegobu bolnu i burnu, sa tim činom, na tom valu, uplovit ćeš u mirne vode do duhovnog pojačanja. Tamo, di drimljiv mjesec čuva tišinu njiva, kad pivci kukuriču počinje da svanjiva, a jutro mriši na mliko i vatru propaljenu, ajer okupan rosom struji kroz izmaglinu. Tamo, di vrime mili,
slaže i di se paljen Isus u susritanju kaže. Di mriše drač iz ova i mak u žitu raste, di se grlice čuju i di se gnizde laste. Tamo sam i ja rasla, svemu se radovala, pouke o životu čula i ubardala. Ditinstvo di je stalo, mladost je nastavila, ali je donela nemir, njoj su palila krila. Ona je od života tražila više, bolje, pa joj postalo tisno, široko, ravno polje. E, moj salašu bili, moro si i ti znati da ću se s tobom morat jedan red rastajati. Znao je on to dobro, ali nije govorio, već se lagano krišom u dušu priselio. Jednog prolića ranog trava se zelenila, laste se vraćale s juga, a ja sam odlazila. Ali nije bilo suza, ni triči oproštaja, mene je vukla dalje velika svitlost grada. Nema kajanja ni sad, nisam ja zato tužna. Mene osjećaj muči da sam ostala dužna. Zaslužio je da mu zbog onih srećnih dana na rastanku od srca iskreno kažem hvala. Zato se na salaše u pismi stalno vraćam. To ja dugove stare sad sa kamatom plaćam. Prva pesma se zove Pod ovim krovom sveta. Daljina nas ne razdvaja više, samo neki proplanak procveta. Miris se vine vetrom najtiše, jer smo mi pod ovim krovom sveta. Najdrži si prasak srca moga, kao sećanja si na mnoga leta. Gde god kroči tvoja bosa noga, uvek si pod ovim krovom sveta. Iako strah te noćima budi, zaboravi sva buđenja kleta. Rađenje sunca opiše nam grudi, spasti nas pod ovim krovom sveta. Pre nego što na mermer legnem, želim na isti takav tron da sednem. Mlađan sam ja, za plamenove pakla i ja, onih čija me vatra pokoleba, kad usne tvoje odvajam od neba. Hvala. Dobro večer želim. Vi ste znali da je danas svetski dan sreće, da, među ostalim. I ne stiče nam da. Pa sreće nam onda dan sreće. Pa, da, jesu. Vodo čaj pila, napjevamo. Ovo lakinem tuta. Petőfi Sándor, szeptember végén. Még nyílnak a völgyben a kerti virágok, még zöld el a nyárfa az ablak előtt. De látod amottan a téli világot? Már hótakará el a bérci tetőt. Még ifjú szívemben a lángsugarú nyár, s még benne virít az egész kikelet. De íme sötét hajam őszbe vegyül már, a téldere már megüté fejemet. Elhull a virág, eliromlik az élet. Ülj, hitvesem, ülj az ölembe, ide! Ki most fejedet keblemre tevéd le, holnap nem omolsz-e síron fölibe. Ó, mondd,
Olyan lőbb halok el. Tetemimre könnyezve borítasz-e szemfödelet? S rábírhat-e majdan egy ifjú szerelme, hogy elhagyod érte az én nevemet? Ha eldobod egykor az özvegyi fátyolt, fejfámra sötét lobogó lakoz. Én eljövök érte a síri világból az éj közepén, és oda leviszem azt. Letörölve véle könnyűimet, érted, ki könnyeden elfeledét híved, és szív sebeit bekötözni, ki téged még akkor is, ott is, örökre szeret. És most egy saját vers, őszi impressziók, ha bár tavasz van, de ez a legújabb verse. Az őszi verőfényes napsugár gazdagon aranyozza be egy ősi park fáinak sárgoló lombjait. A levegőben száll az érett gyümölcs, méz és avar illata. Puha, símogatóan meleg színek ölelik át az idillitájat. Egy már megrodgyant padról kirinnak régmúlt idők szerelmeseinek bevésett nevei. Marcsi plusz Laci egy szép bevésve. Ki tudja szerelmük, hogyan fejeződött be? Két apró nénike tűnik fel ünneplőbe, tömjén illatba burkolózva, arcokon az áhítat sugára, az iménti templomi mise hatása. Alig hallhatóan beszélgetnek, pihegve, rövid időre a padra ülnek. Egy fürge mókus kiejt egy makkot, elcikázik előttük, megzavarva a gyógyító nyugalmat. Az erdei szőnyeg vastagodik, téli hóként hullanak a meleg színű levelek. Arrább az úton pár kamaszlányka, fejket összedugva, körbeállva kuncog. Közvetlen mellettük görkorcsolyán pásztázik két nyurga fiúcska, mutálós csatahangot magukból kiadva. A lányok vihognak. Tavaszra talán majd közülük kerülnek ki az új szerelmesek, akik majd egy másik padra rávésik nevüket. Egy gyönyörű összkép láttán, önkéntelenül mosolyogva rájövök, az elmúlásban is mennyire gyönyörű az élet. Izabere ljubav, tako se zove pesma. Smisao života ne traži na pogrešnom putu. Nemoj dopustiti da te zavedu zli ljudi. Jedini put kojim treba da ideš popločan je krvlju Hrista. Molim te, mudar budi. Seti se krsta na Golgoti reči koje je Hrist rekao gledajući u visine, dokazujući svoju ljubav koja nema kraja. Oprosti im oče, jer ne znaju šta čine. Nemoj da misliš da si dovoljan sam sebi i poslušaj Hrista dok na tvoja vrata kuca, jer ključ života je samo u tvojoj ruci i zato molim te, otvori vrata svoga srca i prihvati Gospoda da kroz život te vodi. Poslušaj savest dok još postoji nada i učini korak ka večnom životu. Izaberi ljubav, izaberi Isusa Hrista već sada.
padala, a meni je padao pritisak od suhoće ovog rada. Mislim da je to više ne junači kao ono sila muška. Tumurno nebo moga čela razoblači, ko zapeta čekam puška, svakog danka bez prestanka čekam reč, jel bar slovo o ljubavi tvojoj meni. Čekanje mi kolovo, teško, dugo. Pogled sneni, samo tugom obojeni. Vrisnula bih bolom ljutim, ali ćutim, samo ćutim. Kao krst na rame svoje, upratila nespokoje, pa ih nosim sama, ćutke, a trenutke svih nemira vešto skrivam. Samo zvezde svemira svoje tajne razotkrivam. Reči ćutnje, sve od slutnje, sveže žene, u ponoćnom času tihom, sada stihom razdvorene, vaskrsavam srcem bojim. Tebi pišem, još postojim, od mira do nespokoja, još sam tvoja, samo tvoja. A život prolazi neumitno. Zapletemo se u srcah tenjima, u poverenjima i nepoverenjima, trošimo snagu nemilice, ne bili spoznali pravo lice onog u kog smo do juče se kleli, a sada se u sumnjama spleli, pa nam sve izgleda obično, sitno, a život prolazi neumitno. I džabe nam sve nedoumice i krupne stvari, pa i sitnice, i ko je u krivu, i ko je u pravu, kada sve ide ka zaboravu. Kako može da se prebrodi to što se na ravnodušno svodi, sve što je nekada bilo bitno, a život prolazi neumitno. Čekanja duga su me umorila i da se ne bih u čemer pretvorila, hoću da volim, jer takva trajem, da dobijam barem koliko dajem, i da se smejem grlenim smehom, nek odzvanja svemir njegovim ehom. Sve što me uspravlja, želim pod hitno, jer život prolazi neumitno. Bravo! S nama. U bašte duga sunce rumene, u jednom snu, u jednoj ženi.
u njenim očima i usnama vrele, u njenim veselim koracima cvetnim. U njenom zagrljaju čuju se harfe, tu tišine u grudima ušuškava srce. Njen miris me vodi u vrtove rajske, sve noći s njom su previše kratke. Volim pogled njen tajnoviti i biserno suzu oka smeđeg. Volim njene trepavice duge i crne obrve što razdragano leže. Zato znaj, uvek ću za tebe biti tu, čak i kada ne bude mog glasa. Pomislimo mi lutaš svakog dana, pomislimo mi lutaš svakog časa. Njen osmeh, dugih trepavica, bistrog pogleda. U tami bila je neprimetna dama prelepog osmeha. Ne sećam se kada, ali sudbina je pričala o nama. Delili smo smeh, delili smo vino, pogled njen me topio, uludilo dovodio. Vreme je stalo, osjećao sam se sjajno, usnama je zvala, baš sve bih joj dao. Teška vrata škripnu, vrata raja. Zar sam je poljubio ili me neko vara? Bili smo suđeni, osjetih to, zar bi me srce navelo na zlo? Leteo sam nežno, igrali smo igre, ljubio je čedno, voleo sve više. Projao sam dane, čekao njen glas, u mislima sam tražio nju, u mislima sam tražio spas. Jedno jutro probudila se sedna, bio sam slab, previše nepravedan. Ljut na sebe otišao sam tad, zapalio snove, umirio glas. Menja u mislima taj dan iz časa u čas, u nadi da ću opet čuti njen glas. Žive u snovima, sanjao na javi, ponavljao sebi, to je sve u glavi. Možda me srce vali, možda suđena je druga, posle nje ostala je tuga, samo tuga. Kiša mi je dušu oprala, pojavila se duga. Još se sećam njenog osmeha. Ovo je pesma na makedonskom, pošto je svetski dan poezije, jel tako? Ovo je jedan od najvećih makedonskih pesnika iz 19. veka i govori o žal za svojim zavičajem, za toplim jugom. A, nažalost, umro je u turskom zatvoru, kao i mnogi intelektualci u to vreme. I v naši strni da si preletneh. Na naši mesta ja da si idam, da vidam Stambol, kukuš da vidam. Da vidam da li sunce i tamo mračno ogrevjat kako i vamo. Ako, kako ovde sunce me stretit, ako pak mračno sunce to svetit, na pat daleči jake se stegnam i v drugi strnike si pobegnam, kada sunce to svetlo ogrevjat, kada nebo to zvezdi posebjat. Ovde je mračno i mrak me obviva i temna magla zemlja pokriva. Mrazoj i snego i pepelnici, silni vetrištevi ulici, okolo magli i mrazoj zemlji. A grad i studoj i misli temni. Ne, ja ne možem ovde da sedam. Ne, ja ne možem mrazoj da gledam. Dajte mi krilja ja da si metnam i naši strni da si preletnam. Na naši mesta ja da si idam, da vidam Ohrid,
struga da vidam. Tamo zorata gret, dušata i sunca svetlo zaljit gorata. Tamo darbite prirodna sila, su suta raskoš gdje rasturila. Bistro jezero gledaš, belejit, il od vetar sino temnit. Pole pogledni šir planina, segde Boževa je hubavina. Tamo po srce kaval da sviram, sunce da zajedvit, ja da umiram. A ovo je moja, Gospode Isuse. Gospode Isuse, došla sam da ti kažem u sutonu jednog dana kako me u grlu, u prsima guši od neisplakanih suza i kako me boli u duši. Došla sam da ti kažem kako mi je krst ranio rame i kako ga teško nosim jer je pretežak za me. Klekoh da ti to kažem u sutonu jednog dana, kad me previše pekla i bolela moja rana. Da ću ti, Gospode, doći, to si ti dobro znao. A šta me to zbuni kad klekoh, o, vizija, neko je pred mene stao. U krvi i suzama mučen, razapet, probodeni sam, o Bože, mene je tako sram. Ti si čutao, čutao, nikad se tužio nisi i kad tvoje presveto telo na drvetu krsta visi. Kroz vijekove te razapinju i gresima probavljaju srce tvoje. O Gospode, kako su neznatne, kako su sićušne patnje moje. Došla sam da ti se izjadam u sutonu jednog dana. Al gledajući strašne boli tvoje, iščezle su rane moje. Skloni taj prljavi sneg i priđi bliže, tako blizu da mi takneš usne, mrsiš kosu, greješ ruke dok ne otopli, grliš struk, vetar da ga ne lomi. Svoj taj prljavi sneg, da ti se mogu primaci, da te udišem, mirišem, vidim, da te osjećam i vragolasto podsjećam da sam tu, tebi na dohvat i dozvoljavam da činiš šta te volja, da mi došapneš da sam postala gora ili bolja od kad smo se rastali. Ne zauvijek, ali ni na kratko. Taman za toliko da poželimo jedno drugo. Proleće moje, moje radosti, na nebu prelepe dugo. Zagrli me jače, kad proleće u meni rašire krila, kad mi postane tesno u sopstvenoj koži, kad širom otvaram srcu vrata, pa bi mogli i nepozvani ući. Zagrli me jače na snežnoj oluji, kad mi se srce steže, kad me toplota tvoja veže, i jače no kad po nama pljušte kiše, zagrli me i ljubi više, jer će nemiri moji da polete i zaboravljeni pogleda da se sete kao svakog proleća. Kad mi snaga nabuja, krene, da mi dlanovi čeznu za dodirom mlade trave. Zato zagrli me jako, jače, da bih ostala tu, jer vuku me daljine i tako mi se plače.
Ja sam se za ovo prvo prolećno večer tako opredelila za dve pesme koje nisu moje, ali sam sigurna da će vam se dopasti. Prvo je napisala Lara Dorin. Zaljubljujem se i poželi mi srećan put, dugo me neće biti. I možda ćeš reći, od svega što jeste, samo ova svetlost kojom mi sijavaš opravdava tvoje rane. Ali ja te neću čuti, jer ću negde daleko talase krotiti ponosna i hrabra u borbi sa njima. Zaljubljujem se i poželi mi srećan put, dugo me neće biti. Ali kada se vratim, kao i svi što se vraćaju iz boja, reći ću ti da pobeda ne postoji i da sam duboko ranjena i srećna i da tamo, negde na pučini, gde se glavna bitka vodi i talasi drobe, tu sam bila heroj. Sljedeću pesmu sigurno sam dobro znate, to je Desanka Maksimović. Ja ne mogu da odolim da ne posvetim mojoj Miri Dijani. Opomena. Čuj, reći ću ti svoju tajnu. Ne ostavljaj me nikad samu kad neko svira. Mogu mi se učiniti duboke i meke oči, neke sasvim obične. Može mi se učiniti da tonem u zvuke, pa ću ruke svakom pružiti. Može mi se učiniti lepo i lako voleti kratko za jedan dan. Ili mogu kom reći u tome času čudesno, sjajnu, predrago mi tajnu koliko te volim. O, ne ostavlja me nikad samo kad neko svira. Učinit će mi se negde u šumi, ponovo sve moje suze teku kroz samonikle neke česme. Učinit će mi se crn leptir jedan po teškoj vodi krilom šara, što nekad neko reći mi ne sme. Učinit će mi se negde kroz tamu, neko peva i gorkim cvetom u neprobolnu ranu srca dira. O, ne ostavlja me nikad samu, nikad samu, kad neko svira. Szép estét kívánok, Ildikó vagyok, és köszönöm, hogy itt lehetek. Saját szerzeményt hoztam. Megérkeztem. Tartozni valakihez nincs is tökéletesen. Ismerni az életét, s kitálni néki a tiéd. Tépázhatnak sajátomban mások, övében mégis nyugalomra találok. Olyan ő, mint egy meleg otthon, menedék. Mint bevehetetlen várfal ószilárd oszlopokkal. Megrendíthetetlen a bizalom, mi övezi lényét. Biztatón, bátran, támogatva áki mellén. Nincs benne ismeretlen, mikor rám néz, mintha magam látnám a tükörben. Szeretem azt, amivé tesz, s már nem csábít az idegen. Életében úgy érzem, megérkeztem. Nyugalom, türelem, béke övez. Nincs is tökéletesebb, mint tartozni valakihez. Hős vitéz, drága barátnémnak, Elvira néninek. Hős vitéz, őszülő haján csillan a lemenő napsugara. Bölcsen szól ajka, s én tátott szájjal ülök előtte, szótlanul hallgatva. Szava kegyes és kegyetlen időkről regél, mintha ott élnék benne, s történetével füleimnek zenél. Egy pillanat, egy mondatni megrémít, kiégtem, ez engem is megvénít. Nem az nem lehet, így hős vitéz semmivé soha nem lész. Ott van még benne a tűz szikrája, apró fuvallat kellene, mi újra lángra lobbantja. Talán csak megpihen a drága, hisz életen rögös útjának köveit lerakni, oly fárasztó néki, de nem volt hiába. Gyönyörű gyermeke hálás lehet érte, hogy így édesanyja hozta őt világra, s talán épp az ő hiánya fárasztja lelkét egyre jobban, napról napra. Köszönöm. Thank you.
godine sam bila na vrhovima Durmitora, pa tako inspirisana tim pohodom napisala sam jednu pesmu. Eto opet jutros vrhovi Durmitora. Ljigave magle nebom se viju, a mene ovde sve podsjeća na tebe, na živi kamen, na Dalmaciju. Nisam ja Njegoš, pa da mi se reči za pesmu ko med u čašu sliju. Meni je dobra i čaša vina, pa da me seti na tebe i Dalmaciju. Šta vi znate gde je Bobota, Savin Kuk i druge vrleti? Ne znate vi kako je gore visoko i kako se može daljina voleti. Ostavljam jutros ove visine, želim se tebi ponovo vratiti i nikad kasno biti neće. Zašto se vraćam? Pokušaj shvatiti. Bravo! Ja ću vam pročitati jednu pesmu, znači moju pesmu na ruskom jeziku i sa prevodom na srpski. Молчание, которое говорит. Твое молчание говорит мне. Тысячу слов, которые никогда не скажешь. Взгляды долгие молчат, но все мысли открывают. И если больше никогда ничего не скажешь, я буду знать, сколько ты любишь меня. Чутня, которую я говорю. Твое чутание мне говорит. Hiljadu reči koje nikada ne kažeš. Pogledi dugi čute, a sve misli otkriju. I da nikada više ništa ne kažeš, ja ću znati koliko me voliš. Dobro večer. Ja ću vam pročitati moju pesmu o vinu. Ima jedan svet u kojem mislim da živim, samo ja i niko više. Ne teče ovde ni med ni mleko, ali kafana je do kafane, muzičari koji sviraju i otvaraju rane na srcu ranjenom. A vino, to crveno, kao krv koja iz krva moja teče, umiruje me, a ja znam da samoga sebe lažem. I onda, kada se pogledam u ogledalu, skidam šešir, i iz poštovanja pozdravlja magarca, ja znam da je magarac samo magarac i da neće nikada čovjek biti. Ovo druga pesma je na mađarskom jeziku, kao ptica u nevremenoj ili modara vihorbon. Eljom to, a sara pofamot, Nyírkos, sáros, szarosan a drágom, és pocsékul is érzem magamat, ma éjszaka, mint madár a viharban. Tölt szájaimmal szállni se tudtam, tédre buktam, felkelni nem bírtam, de akartam. A hősök hőse vagyok én, a lelkem tiszta, mint a policsító vize, zavaros. Állni állok, csúszok, elesek, de fölállok. Húgyos, sáros, függöny ló a piszkos ablakom előttem, és én látom, holoványám a te lelked is. De mondom én néked, az életem nem is olyan sötét. Igazán, de sötétem se lehetne. Köszönöm szépen. Köszönöm. Pozdravljam, kako ste čuli, Dijana Uherk Stevanović. Odaziv. Pozvana, odazvam se nemuštim glasovima. Odlazim u susret neispitanim putevima. Ne bojim se trnja, jer i Isus je krunu prkosio ljudima u vremenu koje ga nije razumelo. Lutam, kao svaka lutalica, nesvaćena od prolaznika, pokrivena nebom, i obrnuta sirotinja.
ne stidim se. Jer čemu ponos ako je duša gladna, telo prazno? Pronalazim nas. Upetljamo u trnje, punimo nadom i volimo sve ožitke prošlosti. Množimo se u sirotinji kao prosjeci bogati verom. I sada ću pročitati pesmu iz ove zbirke notovana koja je izašla u Hrvatskoj na hrvatskom jeziku. Ritam tišine. Ovo je posljednja pjesma pisana bolom. I možda će joj nedostajati namještena rima, poneka cjelina. Ali kad te život udari s tri akorda i kad ti basom zasvira umjesto zvukom violina, postaješ svjestan da nikad ne smiješ pred ljude stati okrenut licem mrlina. Jer tako otkrivaš slabosti i iskrenošću postaješ prijelj ljudskih gadosti. Ali, ne daj se, već sviraj ritam tišine onako kako najbolje umiješ. I smij se, iskreno se smij. Jer tvoje misli samo ti znaš i voli. Sve ono što osjećaš. Jer jedino tako bit ćeš ponovo rođen i kad si od drugih riječima pogođen i pogledom živ sahranjen. Hvala. Dobroveče, dragi prijatelji. Pitala sam i rekoše mi da se kaže joj štete. Ako nisam dobro izgovorila, ne zamerite. I pomaže nam Bog svima, odakle god da ste došli i kojim god jezikom da govorite. Apsolutno je sve jedno. Sve nas spaja ljubav i pesma. Amen. Na mestu gde danas leži Sveta Gora, nekad beše prostranstvo Panonskog mora. Fruškogorski brežuljci neobičnih oblina, ko koralni sprudovi anonskih dubina. Oblik kifle, što ga danas ona ima, ko poprečni grebeni sa svim ostacima. Nepregledne šume naše Svete Gore prekrile su uvale gde bejaše more. Iznikle na prostoru morskih dubina, danas su zaštita bezbrojnih svetinja. Kroz zelene valove tog čudesnog mira izviraju zvonici starih manastira. Kad bokori vetrova zaplove tim mirom, odjek morskih talasa zasvetli svemirom. Tu nestvarnu lepotu svetlosti i mira na trenutak nadjačaju zvona manastira. Sa crvenog čota, gde god pogled seže, ređaju se vinogradi, kućice i vreže. Uz prekrasni Dunav, što uz nju vijuga, pripile se njive i voćnjaci kraj luga. Tu kraj ti se vinogradi ponosno se diče, i Begej i Tamiš dve pritoke slične. Pa prelepi Dunav, kad se spoji s njima, odjednom zasvetli, sad nas više ima. Tu carsku lepotu, kojoj fale reči, darova nam Gospod, da nam dušu leči. Sveta Mati Fruškogorska bdije nad tim blagom, ko dirne u svetinje, nestaće netragom. Oprosti mi, majko, ja nisam znala za strahove tvoje i ponoćne tuge. Premalo pažnje pružila sam tebi, dok sam ljubavlju darivala druge. Gradeći sreću svog novog doma, to preteško breme mog životnog puta, često sam bila umorna i tužna sa dva mala sunca na bespuću puta. A put bejaše naporan i težak, pomalo sreće,
a previše vola. Ne bejah nikad dovoljno hrabra da tu strmu stazu presečem napola. Nudeći ljubav, brigu i sigurnost, čitavu dušu dala sam na dlan, šireći ruke da dohvatim sreću, a ona često bežaše u stranu. Toliko ljubavi nudila je duša, za malo pažnje, sigurnosti, mira, a za uzvrat dobih samu nesigurnost, previše samoće i slomljena krila. Ali Gospod ipak podari mi snagu da izdržim teret svog životnog puta, da podignem decu daleko od bola, vrlo često sama s njima kraj mog skuta. Danas to su ljudi, ta dva mala sunca što su svoje majci povratili krila. Oprosti mi, majko, za premalo pažnje. Danas znam koliko si često tužna bila. Pošto je danas prvi dan proleća i dan sreće i ovo lepo sunce danas, da dozvolim sebi slobodu da vam kažem samo tri kratka stiha, a odnose na to se na zagrljeni jače. Raspleten venac radosti i milja prekriva nam ležaj u senci tišine. Miris borova nozdrve mi štipa dok tonem polako u san praistine. Grliš me čvrsto, toplo i duboko. Težina tvog tela svu me ispunjava. Treperi žamor sjedinjenih duša. Tu sve počinje, sve se završava. I nema reči da iskažu radost, dok drhtaj tela novu rimu niže. Ostani ovde, zagrli me jače, sjedinjeni tako, svetlosti smo bliže. Sve vas srdačno pozdravljam i nadam se da se niste umorili. Žena. Žena je žena bez koje nema života na svijetu nijednog trena. Ona je svjetlost što vječito sija, ona je zemlja gdje život klija. Ona je toplina koja uvijek grije i kada plače, i kada se smije. Ona je ljubav koju nježno daje, što uz malo pažnje doživotno traje. Žena je žena
Istina je trajna, izvor života i vječita tajna. Uspomene. Obasjalo majsko sunce, svoje tople sjajne zrake, cvijeće, lipe procvjetale i u parku dvije bake. Umorno su one sjele da odmore stare kosti, prebirući uspomene o životu iz mladosti. Sjećanja su navirala kao potok u proljeće, a lica su zablistala, ozarena sva od sreće. Nema ljepših uspomena, pogotovo mlađeg doba. Dušu one svakom griju i čuvaju sve do groba. Hvala. Gostoprijestvo, imam čast da vas pozdravim, da se zahvalim u ime, svoje lično ime, ime Udruženja balkanskih umetnika koje danas pravno postoje i još jedno udruženje koje se bavi kulturom na teritoriji Republike Srbije i šire Balkana. Ja ću pročitati dvije pesme, prvu pesmu ću pročitati moje drage prijateljice Dijene Ohirek Stevanović, a potom posle i moje. Kaže, postojim i sanjam čemenem upakirane snove, vidim golim okom neviđeno. Ali dok takva prosjakinja lutam svemirom, znam istinska prokravljena još uvek živim, zagrljenja postoji. Moja je nešto duža, inače je nastala kao duet mene i prijateljice iz Bjelovara. Kaže ovako, ono što nas spaja. Poezija je duša, tuga i veselje, ono što oči moje kriju. Ispunjene i neispunjene želje slovima se povezuju. Poezija je svilena nit duše moje, koje se pretače u ruke tvoje. Poezija je miris, kao miris proletnog jutra, koje će nam doći sutra. Sutra kad dođe dan i posle pretvori se u noć, s poezijom nećeš biti sam, slova će ti iz duše poći. Svako slovo je broj, kao što su životi tvoji i moji. Poezija je jedinstven znak i deo je moje duše kao duše mi zdraka. Zrak dišemo isti mi, ko što su ista slova u svakoj nam pesmi za života tvoga i moga. Pesme su duše i dela naših misli, koje se od slova sastoje, ali i mnogo znakova broje. Brojati ćeš znakove večno, nikad nećeš umreti, jer s poezijom, pesmom i ljubavlju ti ćeš zauvek živjeti. Hvala. Evo ovako, vrlo kratko. Pesma se zove Ćuti i kopaj. Ostalo je memorisano Ćuti i kopaj, ali na plus 30 i nešto dok crkava. Hladna tečnost već ispijena, topim se i razmišljam kako što pre zauvek napustiti kontejner. Svakoga dana se budim kao da je poslednji put. I možda to znači da me ništa ne očekuje. Proleće koje je pristiglo, isto je kao proleće koje je otišlo. Znam šta je maj, ali o tome ne mislim. Ne opažam granicu između dana i noći. Noć je možda malo hladnija, a oboje je podjednako tiho. Ujutro čujem cvrkut ptica, lako zadremam, toliko mi se dopadaju. Onaj ko mi je drag nije ovde, a možda ga i nema. Prelazim iz dana u dan, iz dana u noć.
kao pero koje ptica ne primećuje kada joj ispadne. Bravo. Došli smo i do kraja, ali pre kraja naravno postoje dve melodije. Ja mislim da će vam onako razgaliti srce. Izvrši ih Zorica Školac. Popili tu manji nad rekoj, vi hoći.
nabere kutovoj Vihođina nabere Katjuša Vihođina nabere kutovoj Vihođina pa ste zavođi Prosto kroz si zorma Proto do potoro ljubina Proto do što pisto verena Proto do potoro ljubina Proto do što pisto verena Hej, hajte, te dinka, te dinka moja Sedu jagoda, maninka, maninka moja Hej, hajte, te dinka, te dinka moja Sato jagoda, malinka, malinka moja Hej, ajto, felinka, felinka moja Sato jagoda, malinka, malinka moja Hej, ajto, felinka moja Sato jagoda, malinka, malinka moja Hej, ajto, felinka, felinka moja Hej, ajto, felinka, felinka moja Hej, ajto, felinka, felinka moja